Nakon što su mediji preneli da je juče ujutru Fran Pujask hospitalizovan, isplivali su novi detalji o stanju zadrugara. Kako mediji prenose sa zadrugarom je njegova majka, a on je trenutno u privatnoj klinici gde su mu uradili lekari sve potrebne analize. Fran je navodno primio infuziju i urađenju su mu detaljne analize, kao i ultrazvuk, kako bi se što pre saznalo koji zranstveni problem ga je pogodio. On leži u bolničkom krevetu, a mediji pišu da se ne osjeća baš najbolje.